Samostalne izložbe u galeriji Kolarčeve zadužbine izlagao je mnogo puta u Beogradu i drugim gradovima Srbije, ali i u renomiranim galerijama Pariza, Tokija i tako dalje. Međutim, iako su tražene, neke slike čuva u svom ateljeu, koji je doduše u trenutku kada smo snimali ovu priču bio prazan. To nema slika, moje atelje inače ima dosta slika i uspeo sam za ove godine, za divno čudo, da sačuvam jedan broj slika, pogotovo neke poslednje slike koje sam pravio, koje sam čvrsto odlučio da sačuvam i su deo jednog ciklusa na kome još uvek radim. Imam trenutno izložbu u Gornjem Milanovcu u muzeju Rudničko-Takovskog kraja i slike su tamo. Pa se ja osjećam malo nelagodno kad nisam s njima, jer nekako delujem ogoljen, onda se sva pažnja skoncentriše na mene samoga, ne na slike, jer se mi slikali često krijemo iza slika. A što se tiče Beograda, jutros čekajući vas čitam Iva Eterovića u Politici, gde on odaje svoju veliku zaljubljenost rodni Split i Beograd. I mislim da je to jako pošteno gledanje na stvari, svakako da ono gde je čovek rođen, gde je to detinjstvo, gde je prvi put se susreo sa ukusom vode, voća, video sunce, mesec, oblak, oluju, video ružno, video lepo, apsolutno obeležava taj život. Ali sledeće mesto u kome volim da živim je Beograd. I uopšte ne dovodim to u pitanje, jer jedno 17 godina sam živeo u tom rodnom mestu, a već 28 u Beogradu. Tako da je Beograd ima jedno jako veliko bogatstvo različitosti. To je ono što je mene oduševljava ovde. Sa svojim komšijama živim kao da sam u nekom malom provincijskom mestu, pa se nekad desi da duže ne odem do grada i steknem taj utisak da to zaista kao u provinciji, kao da je sve kilometrima daleko, da treba vozom, satima putovati do pozorišta. A dovoljno je da se čovjek malo pomeri i već za 5 minuta autom je u nečemu što je zaista evropski grad, što funkcioniše kao i svi ostali značajni gradovi Evrope. Tako da Beograd utiče sa svojom tom različitosti, sa bogatstvom priča i ja volim da pričam malo sa starijim ljudima i za mene kad sam došao iz Požege, koja je prilično jednonacionalna sredina, bilo je jako interesantno ko je sve žive u ovom gradu, kakvih svih zajednica je bilo, kad ljudi pričaju o nekakvim majstorima iz Češke koji su ovde dolazili nešto radili, kad pričaju o nekim malim grupama nekih azijskih naroda koji su, skoro sam čak čuo gore negde u teritoriji Mokrog Luga je bilo jedno budističko svetilište nekada. Za mene je to zaista bilo divno, jer volim to bogatstvo i kultura i različitih istorija. Često su mi i modeli, ljudi sa kojima se družim, potpuno interesantnih biografija. To čini Beograd. Preko puta Milanove kuće nalaze se dom i čarobno dvorište njegovog komšije Milana Veličkovića, starosedeoca na Dušanovcu, gde se njegova porodica doselila iz nekadašnje Jatagan Male kod današnjeg veterinarskog fakulteta još pre Drugog svetskog rata. Tu smo zatekli i Milanove komšije Zorana, Eviku i Ginu, sa kojima često pije kafu u prepodnevnim časovima. Živim ovde na Dušanovcu, okružen komšijama i, kao što rekoh malo pre u ateljevu, nekad kad ne odem po mesec dana u grad, mislim da živim kilometrima daleko od onoga što čini grad, znači pozorišta, muzeji, taj nekakav javni život, ta nekakva umetnička scena, kako je zovu. Već ovde sa komšijama najčešće pričamo malo o golubovima, o pticama, ogovaramo one što odu na posao da rade pre podne. I tako, pričaju mi o prošlosti na ovom Dušanovcu. Miki, ja mislim, došao 38. ili koje, 9. ovde? Ja sam došao 29. godine. Kako si došao kad si rođen 36? Ovo je, pardon, 39. otac je kupio. I Miki gaji golubove i sviđa mi se ta njegova predana strast bez zadnje namere, bez koristi. To nisu ni letači, ni golubovi za izložbe, ni za takmičenja. Tako da ima silne golubove samo zato što ih voli. Kad god pitam šta rade golubovi, on kaže troše gotovinu.
da. I onda tako često se sretnemo Zoran, Gina, Evika, Miki i popričamo malo. Ovde je inače, Miki bi možda mogao kratko da ispriča priču o ruskom generalu koji je dolazio ovde u kuću za vreme rata. Jeste. Ko je bio? Jeste. Bili su njih dvoje, neki Gliška i Vanja su se zvali, znaš. Prava, ruska priča. Uglavnom, kad su oni došli, bili su ovde kod nas u kući. Vozili su onaj automobil amfibiju i onda su recimo otišli preko Dunava tamo i jedne večeri kad su se vratili doneli su neke silne kokoške i ne znam je i onda su terali mamu i da naprave večeru, znaš. Međutim, posle svega oni su i popili malo više nego što treba, a tu je bila sestra moja i brat je moj bio i onda je oni onako malo nakresani, pijani da bome. Onda sestra moja bila lepa i počeli su da je napadaju, znaš, da smo mi pobjegli napolju. Oni su, onda je jedan izvadio pištolj i pucao je u kući, znaš, mi smo izašli kroz prozor i pucao je u kući i brat onda moj skoči i onda su se oni smirili, znaš, i tako, a inače kad su pijani oni se potuku tu pa se i pobiju. Pa pokidaju sebi dugma donu, pa onda sutra ujutru kad se istrezne, onda ušivaju dugma, znaš, jednom drugom. I tako. A kako se desilo da je general baš? Posle su dolazili, dva majora su bila ovde kod nas, posle tog Gliške i Vanjke. Dva majora su dolazila, bili su tu i ja sam video da je došao jedan čovek, video sam visok, krupan, sa uniformi, sa onom crvenom, sa strane, štraftom onom velikom, onda sam ja, ali su oni nas, rekli su nam da napustimo kuću, ušli su u dvorište, u kuću unutra, ali su rekli da je to bio u pitanju general Ždanov. I ta dva majora, onda su oni ušli unutra, šta su razgovarali ja ne znam, kad je on, ali su kratko se zadržao i onda su, on je izašao, oni su ostali tu, seli su u automobil i otišli, znaš. To je bilo ovako, već kad je bilo oslobođenje, znaš. Tih i povučen, ponešto nam je ipak o Dušanovcu rekao i komšija Zoran, takođe starosedelac u ovom kraju. Aha, moje druge komšije, ili u stvari komšije sa one strane ulice, su Gina i Zoran. Sa Zoranom dosta vremena provodim, jer je Zoran bravar, i to odličan bravar, i šta mi god treba za moje objekte, slike, Zoran vari, pravi, iz početka čudeći se i nerazumevajući šta ja to radim, zašto petljam s tolikim gvožđem kada on voli prirodu i pejzaže koje ja retko slikam, ali nevezano s tim, on to jako dobro odradi. I malo pre sam pominjao u ateljevu tu višenacionalnu sredinu, ono što je interesantno, Zoran je inače poreklom Sremac, majka mu je Nemica, otac Srbin i njegovu pokojnu majku sam dobro poznavao ovde i tu je čovjek mogao da čuje sasvim nekakve druge priče iz nekog drugog naroda koji je živeo paralelno s nama. Ja sam rođen u toj istoj kući gde sam i dan danas. Nisam ovde rođen, jer ovde je brat bio, a ja sam tamo u onoj kući rođen. Tako da, I šta je, po tim voćnjacima ste se petljali, igrali? Pa, po tim voćnjacima, svi iz kraja, svi smo bili to voćnjaku najviše. Autobus nije dolazio ovde, nije? Ne, autobus je do Dušanovca. Da, autobus je bio, radio prvo, počeo da radi negde
1952. godine do Dušanovca, posle je prešao ovamo do Jahorine, radio do ove kafane, posle toga prešao do groblja, pa onda tako se predržavalo sve kako je išlo. Pa je išlo. Da, u razvitku, u Poptaškovoj dole. Tamo sam učio zanat. Tamo sam, do tada se išlo peške, tada nije bilo prevoza, nije ni u školu gore u Maksima Gorkog, nije bilo prevoza, isto išlo se peške i tako. Pariz, Lisabon ili divljine i starine Peloponeza samo su neka od važnih i dragih mesta na Milanovoj mapi sveta. Mogao je da je hteo da živi bilo gde, ali je još odavno i pre nego što je došao odabrao Beograd za svoj dom. Neka svoja razmišljanja o našem gradu podelio je sa nama na jednoj malenoj uzvisini kraj kule Nebojše, odakle se pruža čudesan pogled na Dunav, Dorćolski kej i Kalemegdan. Evo ovo šetanje, ovo druženje koje se zove Moj Beograd, ja bi najradije završio ovde, na ovom mestu, gde se upravo vidi nestvarno lep položaj grada i zaista nešto što se može hvaliti, to jeste ova odlična rekonstrukcija Kalemegdana i majstorski izvedeni radovi i nešto što zaista služi nama na ponos. I ta ideja da uopšte se Beograd siđe na ovu reku, da Karađorđevo i se vrati ono što je ona nekad bila, reprezentativna ulica Beograda, da zaživi taj odnos ove dve reke i ovog grada. Mislim da napredujemo u tome i da se grad razvija onako kako možda mnogi od nas žele. Znači sve ono što smo i kritički rekli, nadam se da je bilo dobronamerno. Nisam od onih ljudi koji bi završio emisiju o gradu koji voli samo sa kritikom i nekakvom mušičavim pogledom na taj grad, već upravo sa ovim, da se vidi da to može, da mi nešto radimo, da se krećemo, da nismo ni preterano gori, ni preterano bolji od mnogih drugih, da živimo na jednoj vetrometini, na jednom teškom mestu koje je ostavilo i velike posledice, ali i veliko nasleđe nama samima. Prema tome, mislim da je to izuzetan grad i teško posle ovih godina provedenih u njemu da bi više poželeo da živim negde na drugom mestu. Sve, većina onoga što volim je ovde. Pa evo čak i ovo što kažemo, baš ovde gde jesmo, neki moji prvi dolasci u Beograd, kad nemate nikog, pomenuo sam Narodni muzej gde svraćate kao tetke, Kalemegdan i klupe koje gledaju na ovu reku su bile moje omiljeno mesto gde bi doneo svoj blok, olovke, tuševe i nešto pokušavao da nacrtam i naslikam. Odatle se on tako lepo sagledavao i to su asocijacije, znači baš taj Kalemegdan, Zemun, preko puta Gardoš koji omeđuje nekakav pogled, završava s tom kulom, ovi oblaci koji se gomilaju negde daleko prema Karpatima, često sam se pitao kuda smo, odakle smo mi to došli na ove prostore i naravno opet naglašavam kad kažem Moj Beograd, mislim i na mnoge ljude, neke sam od njih pominjao malo pre, koji meni čine ovaj grad lepim mestom za život. Metropola.